Dobar dan, dobrodošli u Hajde da pričamo sa Milošem Jovanovićem. Miloše, burna nedelja je iza nas, kosovsko pitanje se aktiviziralo još više sa najnovijim francusko-nemačkim sporazumom za koje je Vučić imao neke strahovite izjave u vezi posledica Srbije. Miloše, šta tačno francusko-nemački sporazum znači i šta je to predsednik rekao? Pa, takozvani francusko-nemački sporazum, zapravo evropsko-američki sporazum, znači prihvatanje secesije Kosova od strane Srbije, znači da Srbija treba da prizna svoju južnu pokrajinu kao nezavisnu državu. To već ne kriju neko vreme zapadnjaci, to je ono što je ponuđeno u tom sporazumu i to je ono i tu je jedina bura i tu je jedini skandal i tu je jedino antidržavno delovanje. Na takav sporazum je Aleksandar Vučić izašao nakon sastanka sa tom sad već čuvenom diplomatskom petorkom, inače trećerazrednom. To su sve treći razredni ešaloni u njihovim ministarstvima, spoljnih poslovima ili State Departmentu, kada je u pitanju Amerike ili Sjedinjene Američke Države. Dakle, pre takvim ljudima je on, ko što je sam rekao kasnije, šokiran izašao i onda je imao tu rečenicu koja je zaista skandalozna, koja je protivustavna, koja je, odnosno čije bi posljedice bile protivustavne. Ja je znam na pamet, pomenuo sam ih 1000 puta, ponovio čak i u skupštinskoj raspravi, dakle za takav sporazum je Aleksandar Vučić rekao da smo spremni da prihvatimo koncept i da radimo na primjeni, odnosno na implementaciji, on rekao, to znači primjeni predloženog sporazuma. I to vam je prosto neverovatno, to ja sam čak rekao na ivici državnog udara, ne znam u čime to mogao da kaže, kažem, to je protiv ustavno, to je protiv svakog onog najvitalnijeg nacionalnog i državnog interesa i to je zapravo zapalilo sve, to je bila ta inicijalna kapisla. Posle Vučić, i pritom sam tada i diskvalifikovao, znate, ja ga nisam ni oslovljavao sa gospodine predsjedniče, što inače radim zbog poštovanja institucije i same funkcije, a kada na funkciji imate čoveka koji tako olako tako nešto izjavi, više tu vrstu poštovanja ne zaslužuje, sam se diskvalifikovao kao predsjednik države i otac Aleksandra Vučić pere. Čak ste imali tu emisiju na RTS-u debatnu gde je nesretni Petar Petković se upirao da pokaže da zapravo nikakav sporazum nema, da to jedva da je non paper, da je to ništa, da je to... Prvo da se razumemo, ovde se ne govori i nije reč ni o kakvom sporazumu, jer sporazuma nema. To je samo inicijativa. Ne može non-paper da bude nikakav zvaničan dokument ili sporazum. Pa ne, sam Vučić je to nazvao predloženim sporazumom koji ćemo mi prihvatiti njegov koncept i raditi na njegovoj primjeni. Hoću vam da kažem, jedna skandalozna, prosto neverovatna, mi smo svi tu neverici onako ispratili, ali smo vrlo brzo reagovali jer tome treba stati na put. Vučić je učinio, okrenuši se protiv Srbije, da ćemo morati da biramo između Srbije i njega. Dakle, ili Srbije ili Vučić, što se nas tiče, tu izbor potpuno jasan. Srbija nema alternativu, sve ostalo ima alternativu, pa i Vučić, mislim, da sam kažem, pa i Evropska unija, kamoli Vučića, ali Srbija jedina nema alternativu, eto. U tom francusko-nemačkom sporazumu Vučić je ponavljao da su crvene linije ulazak Kosova u Jedinjene Nacije. Da li po tom sporazumu predviđa ulazak u Jedinjene Nacije Kosova? A to je taj drugi stav 4. člana, da se mi nećemo protiviti ulasku Kosova u bilo koju međunarodnu organizaciju, ako je bila koja, onda su Jedinjene Nacije. Ali nije to sad najvažnije, sad imate drugu zamku. Dakle, sve kada bi izbacili taj stav drugi iz tog 4. člana, taj sporazum je podjednako neprihvatljiv. On je ceo neprihvatljiv. Njegova filozofija, njegov cilj je da Srbija barem implicitno prizna secesiju Kosova. I to je kraj balade, imate član drugi koji tretira Srbiju, dakle strane Srbiju i takozvano Kosovo, kao dve potpuno jednake strane u pravima, koje će se ponašati ishodno povelje Ujedinjenih nacija, poštovati teritorijalnu celovitost jedne druge i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je apsolutno neprihvatljivo. I sad mi dolazimo u zamku koju mnogi forsiraju, otprilike ako se izborimo da ne bude Ujedinjenih nacija prihvatljiv, nije prihvatljiv. Podjednako je izdaja, podjednako je implicitno priznanje, de jure priznanje, podjednako je protivustavno. Dakle, znate, sad moguće da je plan da se izboksuje nekakav ZSO, dakle neka zajednica srpskih opština, koja pritom nema nikakve nadležnosti. Čak i što ono što je Vučić čitao pre već par nedelja u onom obraćanju, to su funkcije nadzora. To apsolutno znači nikakva izvršna funkcija, ništa nema. I pritom ZSO znači integraciju punu severa Kosova u kosovski takozvani pravni poredak, secesionistički poredak. Znači, pretpostavljam da je ideja da se neka ZSO ostvari i eventualno ako bi se ovo uspelo sa zapadnjacima istrgovati da ne bude pomena Ujedinjenih nacija ili da se uopšte taj stav drugi da se nekako obriše, ko možemo da onda u tom slučaju potpišemo? Ne, ne možemo ni u tom slučaju da potpišemo, ni u jednom drugom, jer će takav potpis značiti to što znači priznanje secesije Južne Srpske pokrajine sa svim onim problemima o kojima sam govorio i u samoj skupštinskoj raspravi, posljedicama koje su pogubne, ništa više, ništa manje.
Skupštinska rasprava u jednom momentu je zadobila neki novi element kada je poslanik Milimir odlučio da vama ospori pravo da se bunite što vam nije dato pravo na repliku. Da, Milimir, a inače Milimir je član odbora za odbranu unutrašnjih poslova, prvo da kažem, mislim ni video koji je bio. Ali to su sve zapravo manje, teo se kaže manje bitne, ne da su manje bitne, nego su potpuno nevažne stvari. Dakle, mi smo odlučili sa kolegama iz Dveri i iz Srpske stranke Zavetnika, naravno i s našim partnerima POKS-om, da ovog puta, za razliku od onog prethodne rasprave o Kosovu i Metohiji, da ne dozvolimo baš da nas ovakvoj temi, da nam ne daju replike kao što se dešavalo prošli put, da nam uskraćuju da se pozivamo na povredu poslovnika, stalno dobacuju i tako dalje. I to je bio dogovor, dakle, ništa više, nikakav spektakl, niti nas je to zanimalo. A smo hteli čvrsto da branimo naše pravo da kažemo, dakle ne osporavamo mi Vučiću da priča nakon svakog od nas i 15 sati ako hoće, ali hoćemo da se poštuje poslovnik i videli ste nakon govora Boška Obradovića koji prvi dolazi u tom redu, oni su mu dobacivali, ali tokom celog govora su mu dobacivali svi ovi poslanici Srpske napredne stranke i nakon toga su usledile naše povrede poslovnika, nažalost i gospodin Orlić odmah odlučio da vratno poučen onim prošlom sednicom i raspravom o Kosovu, da nam ne da, da i krenula je polako tenzija, mi smo istrajali na svom stavu i dobro je što smo to radili, koliko god meni jasno da je slika kod građana bila naravno odvratna i to je sve razumljivo, ali u nekom trenutku opozicija, pogotovo na ovakvoj temi, mora da se izbori za svoja prava i dobro smo radili, jer nakon toga gospodin Vladimir Orlić nam je davao svaku repliku, svaku povredu poslovnika je uvažio. I bitno da smo pokazali zube zato što ova tema ne može da ostane nedorečena i zato što se nadam da Aleksandar Vučić mnogo voli da pominje, to znate, u politici primate udarce, dajete, ali morate budete spremni da ih primate. E sad smo zadali mi par udaraca, jesu oni puno jači u svakom pogledu, sve to stoji, ali kako bih vam rekao, izdaju zemlje dozvoliti nećemo. I nemoj niko da se igra s tim, ja sam to rekao u jednom obraćanju, ponavljam i sada. Nemojte vam pada na pamet da to može da proći. Ne može da proći. Ne može da prođe, nećemo vam dati. Tako da, ako vam je ovo bilo nešto traumatično, onda ne znate šta čeka ako zaista krenete tim putem, a ja verujem da su krenuli tim putem nepovratno. Znači, s tim se nećemo igrati i tačka, ljudi. Mislim, to je, znate, da neko ukalje obraz celom jednom narodu i da dovede u opasnost opstanak jedne zemlje, pa, kako bih rekao, Srbi su možda malo oslabili, a nisu baš toliko zaboravili šta su i ko su, da bi dozvolili bilo kome takav jedan scenarij. Dakle, ja sam apsolutno stojim iza tih Vučićevih reči, kad ste u politici morate budete spremni da primate udarce, mi smo spremni da ih primamo i da ih zadajemo i tek ćemo ih zadavati ako se ovako nastavi. Jednoj grupaciji se vaš stav po ovom pitanju uopšte ne događa i tako ste postali glavna zvezda tabloida i režimskih medija i vaše državljanstvo i puštanje hiljade terorista i sve što se prepisuje vama na grbači. Kako gledate taj način rata protiv vas, da li je delotvoren da ukalja vašu misao? Pa ne, gledajte to, ne, misao ne može ništa da ukalja ideju i viziju, ne može, kad imate viziju, imate misao da Vučić nema viziju, to plaćemo žestoko i misle ćemo tek da platimo, ali borit ćemo se da cena bude što manja. Ne, to ne može da ukalja, prvo kažem, ne osvrćem se na to, ali najiskrenije, nema nikakvog uticaja na mene, inače počinje da bi bilo smešno, ja sam... Napadali su me sa druge strane. Koliko su nas napadali? Mi smo Vučićevi. Pa čak sam postao i seksista umeđu vremenu. Pa sad sam ne znam šta, sad za ove režimski i tako dalje. Francuski padobranac. E pa teško, gledajte, ja sam srpski padobranac. E, vojsku sam služio u Srbiji, samo u Srbiji. Samo kažem, jedni od naslova. A, da, ne gledam. Ja to stvarno ne gledam, pritom to je jedan od glupih argumenta. Prosto, ne znam ni kako bi čovjek reagovao. Dakle, pritom nisu otkrili toplu vodu, to je javno dostupna informacija, to svi znaju, nikad nisam krio, dakle, ja imam naravno kao Srbin svoje matično državljanstvo, dakle, državljanstvo matične države, kad sam rođen, kao i svaki Srbin, svaki građanin Srbije, a sam sticajem životnih okolnosti, prvi put sam otišao sa 8 godina u Francusku s roditeljima, s majkom, 84. godine, dakle, sticajem životnih okolnosti sam istekao još jedno državljanstvo, što je slučaj sa nemalim brojem naših sunarodnika, mislim, to kao tako, ako se ne verujem, nije nikako krivično delo. Ja i s tim državljanstvom živim u svojoj zemlji, deca mi rastu u mojoj zemlji, idu u državne škole, za razliku od mnogih njih koji decu već od osnovne škole guraju neke međunarodne posenjaku, što francuske, što britanske, što
nekima ove deca studiraju u inostranstvu, s čime ja nemam ništa protiv u krajnjem slučaju, ali hoću vam kažem, jedan potpuno besmislen argument, a onda što je još besmislenije, pazite na sve ove naše načelne primedbe, načelne argumente, jake kao zemlja, mislim, oni na sve to nađu da je problem to što Miloš Jovanović ima, pored naravno svog srpskog, ima dvostruko državljanstvo, ima i francusko. Ako je to problem, Srbija nema nikakav problem, pritom ja čak i ne razumem te argument, dobro, i mislim, kao to znamo, i šta sad, šta to treba da, mislim, šta je sad to loše i šta to nužno treba da znači. Dakle, ništa, potpuno jedna besmislica. Delimično me čak i zabavlja, ali mislim, pokazuje koliko se srozao nivo i razmišljanja, koliko je taj marketing najgore vrste, najjeftiniji, prosto prodru sve pore društva i koliko zapravo Aleksandar Vučić vređa inteligenciju sopstvenih građana, vređa danonoćno svojim tim izjavama, argumentima, lažnim inteligenciju Srba. To vam isto važi za sve ove argumente, za Vojislava Koštunicu, za DSS-ku, tada ja nisam učestvovao apsolutno ni o čemu, ali nije bitno sa to. Hoću da vam kažem, sve što on kaže o Vojislavu Koštunici pada u vodu onog trenutka kada 2008. godine ta isti Vučić želi vlast sa Vojislavom Koštunicom, potpisuje Beogradsku koaliciju 2008. godine, ja se sećam toga na Kalemegdanskoj terasi, sav srećan sa Andrejom Mladenovićem, Aleksandrom Popovićem, svim tim odvratnim DSS-ovcima koji su sve to strašno radili, Aleksandar Vučić potpisuje koaliciju, a 2012. mole za podršku Vojislava Koštunice na predsjedničkim izborima za Tomislava Nikolića za drugi krug. I dobijaju podršku, uz neke političke dogovore da nema promene ustava i tako dalje, ali dobijaju. Sad kako bih ja rekao, ako je taj Koštunica i to što je on radio toliko nisko, odvratno, antisrpski, pa šta da to govori o Vučiću, kad je tog takvog Koštunicu želeo i njegovu podršku i njegovu koaliciju. Znači, sve su to bedni politikanski argumenti koje prosto ljudi, ja ipak verujem u sve te režimske medije, tabloide i tako dalje, ipak razumeju. Ali sve to nebitno, da vam kažem. Sve to nebitno jer nas čekaju naredni meseci, 6, 7, 8, 10, gde će se sve pokazati. Meni je bila vrlo, neću reći draga diskusija, ali lepo se završilo. Aleksandar Vučić je rekao, vidjet će se ko je vera, ko je nevera, a ja sam odgovorio da, i sad ću to ponoviti zaista, da čak možda i ne pojma koliko se najiskrenije slažem s tom njegovom rečenicom. I da će se svačiji tragovi vidjeti kao u snegu, i da će se vidjeti brzo ko je vera, ko je nevera, ja sam potpuno spokojan. Čak sam onako kad je on to ponovio, i složili smo se. Nije, mislim, sve što je trebalo se kaže rečeno već prvi dan i sada ide vreme, mi idemo u svoju borbu. On će nastaviti da se koprca, da se kobelja, da pokuša da uradi ono što je najavio tom rečenicom, da je spreman da prihvati koncept i tako dalje, pa ćemo videti. Naravno, oni su puno jači u svakom pogledu, ali sad se smevali, to je zaista tako, dakle, mogu svašta da nam urade, mogu da nas napadaju, mogu da izmišljaju, mogu, ali nebitan sam tu i ja, nebitan je čak tu i on, nebitni smo tu svi mi kao pojedinci, bitno je šta ćemo kao narod uraditi. Miloše, hvala vam kao i uvek što ste odvojili vreme za nas, a vas, dragi gledaoci, pozivamo da zapratite naš kanal, zapratite Miloša Jovanovića i da budete u nas u narednom periodu, pošto će vam trebati baš vaša podrška da se usprostavimo ovoj stvari koja nam se desila. Hvala vam još jednom, prijetno. Hvala.